vam vaša kraljica pomogne. Čekaj, šta? Da nam kraljica pomogne? Kraljica će vam pomoći da postanete nežniji i finiji. Tako je. Kao vaša kraljica mogu da vam pomognem. Ali morate da se držite kraljevskog plana. Prvi korak kraljevskog plana je da činiš sve bez mana, da igraš što nežnije. Levo, desno, idemo! Prstić uvek dignite, za uzdravlje se kucnite i onda nežno sedite. Sedi polako, ne tu, ne tako! Vi ste sada najbolji, kad kraljici ste poslušni. Ne žurite, Kad lomite, lagano, pristojnije, smeškajte se, nismo bitange, a uzdravlje nek tiše je. Pokušaj ponovo, Harampe. Nežno spusti kriglu. Oj, Ovog puta zamisli da je krigla ptica bebica. ne treskam, jesam sada nežni džin. Hvala mojoj kraljici. Momci, vi ste nežni sada, vaša kraljica mora u grad i vi je oslobodite. Slobodna buru. ima obavezu ozbiljnu. Pa, jako srce slama se, odmah pustit ćemo te. Već nam kraljica nedostaje. Vi ste sada najbolji, kad kraljici ste poslušni. Da nas pustite, O, radujemo se, sad idem ja. već fališ nam. Baš dobra je, mnogo zabavne. Sad se ćemo mi, nju smo zaljubili i ispunili želju kraljici. Izvolite, možete da idete. Hvala